Novih 47 personalnih računara samo su deo opreme koju je dobila Pirotska tehnička škola kroz program Ministarstva prosvete Modernizacija škola. Ukupna vrednost opreme koja je namenjena učenicima svih smerova je oko 70.000 evra. Dobili smo dvostupnu dizalicu nosivosti 3 tone, veliku količinu ručnog alata, digitalne osciloskope za praćenje signala u automobilima i tako dalje. Što se tiče mehatronike, dobili smo PLC uređaj sa pratećim driverima i elektronikom za upravljanje servomotorima sa touch panelima, sa karticom koja omogućava umrežavanje PLC-a industrijskih računara sa drugim takvim uređajima i sa računarima koje omogućavaju pravljenje SCADA, jednog integrisanog upravljanja fabrikom. I to je samo deo novih mašina za nastavu stručnih predmeta, a škola je dobila opremu i za sportsku salu. Škola mimo ovog projekta očekuje još nove opreme koja je namenjena i obrazovanju odraslih. Vrednost te opreme je oko 300.000 evra, sve to na osnovu nekoliko izrađenih elaborata. Elektrotehničar u mehatronici, tu oprema je u vrednosti oko 3 miliona dinara. U pitanju su 24 maketa, merna oprema, osciloskopi, unimeri, dodatni alat i tako dalje. Druga obuka je elektrotehničar u mašinstvu, takođe makete, oprema, merna, alat. Treća je hidrolika i pneumatika u mehatronici, koja je najskuplja obuka i ona košta oko 9 miliona dinara. Za obuku za zavarivanje ukupna suma je 16 miliona dinara i tu planiramo da kupimo za 5 radna mesta sve tipove zavarivanja zajedno sa ventilacijom i svom zaštitnom opremom. I oprema za držanje kursa šivenje i krojenje koja iznosi oko 6 miliona dinara. Božić naglašava i značajnu kontinuiranu pomoć grada Pirota. Donacije su dobijali i od kompanije Tigar Tire sa kojom sada sarađuju i na realizaciji dualne nastave za buduće tehničare mehatronike. Opremu obezbeđuju i sopstvenih prihoda, novcem iz delatnosti autoškole, ali i đačke zadruge. Direktor škole navodi da slede sastanci sa aktivima profesora različitih predmeta o potrebama za dalje opremanje ove obrazovne ustanove. Posle toga radiće se akcioni plan koji je, kaže, osnova za planiranje daljeg osavremenjavanja škole.